Thank you.
lica, svaki taj čovek ja bih mogao biti. Gledam, ljube se i plaču, putuju s nadom, ja odlazim sam. Gledam, oči dečaku, vraća se detinjstvo, ugašena svetla na peronu. Takva si mladosti. Kako sad? Srta. Evo zađe, samo koliko je. U majstora. Jedno smo se videli. Drži bure vode do mene. Drži zali buru cveće. Dok se ja pozdravim sam. Ovo je neki jadec nešto. Jedan mlade kuće. Može, što da, trudno ovo je. Nemoj da zađe. Daj kuće. Završi posao. Dobar dan. Evo, kako je. Ha ha ha.
Ja.
Thank you.
dan, kako ste? Na nikadu, da mani da donesem što kada su kada. Ja sam predadan. Da mi neći, hajde što što? Hvala, evo da. Vranić? Ovrniš? Ovrniš? Onda ide da prečuram onaj 100 slika. Jesu ga vraćam. Biljana nam je rekla, Maja.
Ajde, Maja, ti nisi to i Maja ostavila. Što? Da, ja nisam moj kolega prijatelj. Tehničara, radila sam 6.5 godine kao matičar u Odaljevu. Pa ja nisam imala rešenja za stalno, pa je to postalo do nekih promjena i to je ostalo tamo. Posle sam radila nešto za katastar, neko izlagala to na ugovoru delu. Pa tako, ne iđe po nekim poslovi, ali sve radi. Onda bi meni bio veliki problem, neki drugi posao ovako izbog dece, jer mi tamo sam mora stalno da ih prevodim, onaj prelaz, nama katastrofa. Ima starija čerka 16 godina, mlađa 14, zaposlena. Nije htjela nastaviti ja. Ne, ne. Ne znam, ona vaša Mara u autobusu na ekskurziji, zašto si bila? Stojković i Nataša. Jasno. Kuda to sam živio u Lipskoj ravni 10 godina. Rako i moj sina, 10 godina. Imala sam i čerke, sam u žalosti na dobiče. Evo je sada, da? Kako vama ljubavni život je čuo vama?